Može. Jedno od najvećih i najuticajnijih imena kada je reč o Srbiji u svetskom fudbalu, jedan od ljudi čije se ime poznaje u svim strukturama FIFA i UEFA i poznaje se po dobru, jeste čovek koji je bio u strukturama fudbala jako dugo i zove se Dobrivoje Tanasijević Dantana, bivši predsednik fudbalskog kluba Crvena zvezda. Vrlo bitan aspekt njegove ličnosti je taj što možda i najbolje ilustruje koliko je bitna veza između ekonomije i fudbala i koliko jedno bez drugoga ne idu. Gospodine Dantana, hvala vam što ste sagovornik, dođite na stadion. Hvala na tvojim komplimentima, a molim vas, dođite na stadion, ali ne samo da dođete na stadion, ali dozvolite da i drugi dođu na stadion, da svi uživamo u lepoti jednog najlepšeg sporta na svetu. Ima puno sportova, ali nema ništa lepše od fudbala, ali najlepše je kad svi uživamo. Pobeda, nije važno ko pobedi. Važno je da je fudbal pobednik na svakoj utakmici. Vi ste svoju karijeru i ime stekli u jednom veoma takmičarskom društvu sa možda najžešćom i najsurovijom konkurencijom koja može da se zamisli. I od dna do vrha, do člana Američke filmske akademije, do čoveka koji je ušao, da kažem, u vrh tog društva. Videli ste hiljade sportskih objekata u Americi. Da li je samo sport njih učinio velikima ili ih je velikima i u sportskom i u ekonomskom smislu učinio biznis model prilikom gradnje infrastrukture? Moraš da imaš i jedno i drugo. Mi smo uvek imali veliki talent, ali sad imamo i veliku infrastrukturu, što se tiče ovoga. Ali mora ta infrastruktura da se desi isto i na svim stadionima, i u Premier Ligi, i u prvoj diviziji, i u amaterskoj diviziji. To znači mora da na tim terenima stvaramo kvalitet. Znači, ekonomija mora da radi sa fudbalom, fudbal da radimo sa ekonomijom. Mora da delimo sve i svašta. I onda ćemo biti svi uspešni. A ako ne radimo to, nijedan od nas neće biti uspešan. Kad govorimo o američkom iskustvu, mi smo malo u aprilu mesecu bili u Americi i snimali te stadione, nijedan nije isključivo sportski objekat. Nijedan ne generiše prihode samo od sporta. Možete malo da pojasnite, vi ste čovek koji je zaista jako dugo bio tamo. To je očigledno izvezeno sada u Evropu i nadamo se da ćemo nešto slično videti ovde, jer složit ćete se da je naš fudbal propao između ostalog zbog toga što realnih i zdravih izvora prihoda za fudbal nije bilo, osim prodaje igrača. Definitivno, najgore je sistem koji mi imamo. Ovo je sistem koji mi imamo gde moraš da prodaš igrača da bi kupio novog igrača ili da bi isplatio igrača za sledeću sezonu. To je najteže. Svi naši klubovi ovde u Srbiji su u jednoj teškoj situaciji. I Partizan, i Zvezda, i nema veze ko. Jedan je malo više, jedan je malo manje. Zavisi od ambicija koje imaju. Međutim, mi mora da stvorimo atmosferu gde od publike, od televizije, od naših bogatih firmi, koje mogu da postanu sponsori, jedno, ne mora da svi budu sponsori Partizana i Zvezde. Neka budu sponsori Vojvodine, Borca, Jagodine, šta ne veze koga. Ali da se svi udružimo, svi mora da radimo skupa kao što se radi u Americi, kao što se radi u Engleskoj, kao što se radi u Nemačkoj i onda ćemo biti svi uspešni. A na ovaj način niko neće biti uspešan. I kad govorimo na kraju o jednom modelu investiranja u fudbal i u sport, to su takozvani naming sponsors, što će reći da oni grade tako velelepne sportske objekte da se kompanije ponose da stave svoj logo i da se to zove City Field, da se to zove Coca-Cola Arena and so on. Znači, šta treba da se uradi? Ako bi mi napravili stadione koji su velelepni i dobri, da li bi to automatski dovelo do toga da i na takav način privučemo sponzore? Slušajte, ja imam slučaj u Engleskoj, da vam kažem. Arsenal, koji su moji odlični prijatelji, ja sam veoma blizu tom klubu, oni su Jevreji. Oni su uzeli Arape kao svoje sponsore, koji su im dali 100 miliona da bi završili taj stadion. Uvek se zvao Highbury.
Navijači su rekli, ovo je Highbury, bilo je Highbury 100 godina i bit će Highbury, znači ne dolazimo na utakmice. A ovi kažu, dajte nam 100 miliona da završimo stadion. Naši navijači moraju da budu svesni da oni treba da pomažu klubu, a ne da mu odmažu. Da plate da uđu na stadion. Da ne nose one baklje i da ne prave probleme gde klub mora da plaća kazne i da bude izbačen iz FIFA, UEFA i šta ja znam iz Fudbalskog saveza. To znači, ti možeš, sve zavisi, kao što je rekao danas gospodin Dačić, zavisi od navijača, od ovih mladi ljudi koji mora da ostave ove vođe navijača. Vođe navijača su Mickey Mouse, to su najveći neprijatelji naših klubova. Nama trebaju ne vođe navijača, nama trebaju da svi mladi budu vođe navijača, a ne jedan ili dvojica ili trojica. Hvala vam, gospodine Tarasijeviću. Dođite na stadion. Hvala vama i napred srpski fudbal.